sudionika neka, evo to je već u kontrolnom punktu, izvinjavam se. Nema, jedno 1300. Enis Turso sa svojim zlatunjom. Auto kuća Bajtera kaže, nudimo vozila od 2000 maraka do 32. Pa izvolite. Auto kuća Bajtera, visoko od 2000 do 32000. Nudimo vozila. Braća Kopić. Ej, mama, kamo? Za održavanje vaših vozila, vaših ljubimaca, ne zaboravite. Zlatunja. Eto, neka je sretno svima vama koji radite. E, sad ćemo ovih koji... A Mensur Enis Tursu pogleda me i kaže, ja sam je godušan, zaboravio 18.9. A ljuto jada, radi Merđan Čapljina. Pozdravlja vas sve. A evo Borba Cura. Ima šesto kogljera. Malo borac, malo borac. Evo treći par. Treći krug. Tursu me malo... Žujna braće Koprića. Hvatom Enisa Tursuma. Pa može ali za zavljeno publiko. Kako je dobro mi je, da li će se vratiti. Hoće li se vratiti? Nekad vidimo. Tako je. Samo Zlatunja, zauzeo gard, zauzeo stav. Zlatunja, Enis Tursu. Kida podigao ruku!